To su neke iskustva iz prethodnog perioda i možda nekome smeta sad ovaj način organizacije rada, ali da ponovim ono što sam i malo pre rekao, na dnevnom nivou pratimo situaciju. Juče je recimo u COVID ambulanti za odrasle bilo skoro 350 pacijenata, kad njih podelite na 9 ekipa koje rade dole, to je još uvijek održivo. 350 je bilo prethodnog dana. Nešto što nam je ulilo malo nadu da će biti bolje, to je bio prethodni vikend. Kad za razliku od onih ranijih vikenda gde se cifra isto držala oko 300, mi smo sada za ovaj zadnji vikend cifre prepolovili u COVID ambulanti, što je mene ovako malo zaintrigiralo i dalo nekakvu nadu da će možda situacija polako da jenjava. Međutim, ova dva dana, ponedeljak i utorak, ponedeljak i da ne uzmem u obzir, jer ponedeljak i petak su karakteristični dani pre i posle vikenda, kada nam je i u ranijem periodu uvek rastao broj pacijenata, što nije dobro za upoređivanje i za analizu. Međutim, evo, kontinuitet se drži, juče je isto bio sličan broj pacijenata, blizu 350, ali kažem, ono što mi procenjujemo, to je opterećenost zdravstvenih ekipa i tih 9 ekipa koje trenutno funkcionišu u Tijabrskoj ambulanti su kompatibilne sa ovim brojem pacijenata. Sigurno tu ne računamo na one špiceve koji se dešavaju u toku dana, odnosno na neravnomernu raspoređenost pacijenata, pošto se ne zakazuju pregledi. Ukoliko bi se zakazivalo, mi bismo mogli sigurno mnogo manje da primimo. Ovaj ad hoc prijem pacijenata nam omogućava da povećamo frekventnost unutar samih ambulanti. Tako da se za sada držimo toga. Ukoliko bude eskaliralo, ja se iskreno nadam da do toga neće doći. Otprilike duže vremena se držimo na ovim ciframa i svakako posle kiše dođe i sunce, ja se iskreno nadam da smo tu negde u tom, kako epidemiolozi kažu, vrhu epidemiološkog talasa, za koji u duše ne znamo koliko će dugo trajati, ali iza tog vrha ide opadanje broja. Ukoliko bude rastao broj pacijenata, mi ćemo verovatno primeniti prethodne varijante ili seliti celu COVID ambulantu u onom prostoru koji može da angažuje veći broj medicinskih ekipa ili otvarati još jednu COVID ambulantu, što je, čini mi se, manje praktično. Bilo je i takvih razmišljenja da još jednu ambulantu stavimo u funkciju, ali onda je neravnomerna raspodela pacijenata. Neki žele da idu u drugu ambulantu, neki ne žele. Vrlo je kompleksno. Tako da smo i prošle godine se odlučili za jedinstvenu varijantu da COVID ambulanta bude u jedinstvenom prostoru gde će svi dolaziti. I to je bila ta pazarska ambulanta. Ali za sada o tome govora nema. Razmišljenja ima, ali govora za sada nema. Ako se bude desila takva situacija, mi ćemo opet preseliti COVID ambulantu u Pazar.